Prvobitno, danas sam trebao da izbacim drugu epizodu igrice koju smo počeli prošle nedelje, ali sam se odlučio da napravim klip koji traži više istraživanja i truda. Zašto ovo radim? Zato što će uskoro doći vreme kada ću biti odsutan sa kanala malo duže, te će se aktivnost smanjiti. Imam jedan period u maju i deo juna kada ću morati da budem fokusiran negde drugde, ali vam pravim par specijala koji će popuniti ovu rupu svojim većim kvalitetom od mog prosečnog klipa. Barem se nadam. Naravno, aktivnost će se vratiti, ne morate da se brinete. Ali ova igrica mi nije prioritet. To možemo da radimo i za vreme letnjeg raspusta. Već sam se jednom upustio u analizu ovog tipa. To je klip Šta da Jugi nije izgubio Eksodiju. No taj video je dosta lak. I možete lagano sami shvatiti šta bi se desilo da imate Eksodiju u formatu gde niko ne može da napada direktno. Ovoga puta radit ćemo dosta zanimljiviju teoriju, a to je šta bi se desilo sa celom Yu-Gi-Oh pričom da Yugi nikada nije posjedovao hiljadugodišnju zagonetku. Pa bacimo se na to kako bi izgledao anime sa moje tačke gledišta. Krenimo! Eksodija je bila vrsta luksuza, možete je imati, ali ne morate. To nam je lepo prikazano kada pisci prave hendikep Yugiju da sezona 1 bude bar malo zabavnija. Yugi i dalje pobeđuje ovaj turnir bez obzira na sve, što nam govori da je Eksodija kao kada u nekoj igrici zaberete easy mod, dok zagonetka pravi ogromnu razliku koja je nepojmljiva kada se poredi sa legendarnom kartom. 60. godina prošlog veka Yugijev deda Solomon Moto je pronašao zagonetku u grobu bezimenog faraona koji je bio Atem. Tokom godina niko nije uspeo da je sastavi. Solomon je verovao da je nemoguće da se sastavi. Kada je Yugi malo porastao, on ju je uzeo iz porodične prodavnice i nakon 8 godina mučenja konačno sastavio i probudio drevnog faraona koji se nastani u njegovom telu. Ovo je kratka priča hiljadugodišnje zagonetke i kako ju je Yugi dobio. Sada, obrišimo ovaj deo istorije, Solomon nikada nije bio znatiželjan da skrnavi faraonske grobnice, a Yugi je običan dečak. Šta bi se desilo? Kada temeljno bacimo pogled na ceo Yu-Gi-Oh plot, primetit ćemo da je prva sezona jedina u celom animeu koja je striktno vezana za malog Yugija. Ovde Yugi želi da spasi svog dedu od Pegaza i to mu je primarni cilj. Svake sledeće sezone negativci su potpuno fokusirani na faraona, a Yugija smatraju samo nekim nebitnim klincem koji je spletom okolnosti mesto gde Atem živi. Da li ovo znači da je faraon istinski protagonista Yu-Gi-Oh Duel Monstersa, ili je to možda mali Yugi, ili tu ulogu dele zajedno 50-50, to ću publici ostaviti da analizira sa svoje tačke gledišta. Prva epizoda se ne menja mnogo. Yugi i Joy igraju svoj duel u školi. Kaiba prisluškuje njihov razgovor. Dolazi u prodavnicu gde pronalazi plavookog zmaja. Pobeđuje dedu u duelu i cepa kartu ispred Yugijeve družine. Pošto je Yugi glavni lik, predviđam njegovu pobedu na isti način kao i u originalu, uz pomoć podrške svojih prijatelja i filozofije srca u kartama. Eksodija završava duel u Yugijevu korist. Ne želim da pljujem malog Yugija i kažem da bi ga Kaiba pobedio, jer čak i bez faraona on je vrlo talentovan duelista. Naročito kada uzmemo u obzir da Kaiba nema moć hiljadugodišnjih elemenata. Možda većina vas ne misli tako jer u animeu se faraon uvek pojavi kada je neka frka i vreme za dvoboj, ali taj isti mali Yugi je pobedio faraona koji je imao tri božanske karte u zadnjoj epizodi. Ne smemo taj detalj da zaboravimo. Ipak, druga epizoda stvara ogromne probleme. Plot se bukvalno raspada već ovde. Družina gleda na TV-u regionalno prvenstvo Rexa protiv Vivla. Kada se duel završio, Pegaz se pojavljuje na ekranu te izaziva Yugija na duel koji ovaj gubi, te Pegaz kao pobednik uzima dušu Yugijevog dede i tako počinje Duel's Kingdom Arc. Sada stanimo. Zašto je Pegaz uradio ovako nešto? Zato što je hteo Yugijev element. Na prljav način ga je navukao na duel. Pobedio i onda ucenio da nema izbora osim da dođe na ostrvo i takmiči se. Ceo ark se u našem paralelnom univerzumu ne dešava jer Yugi nema zagonetku. A u ovom delu anime nije profesionalni duelista sa reputacijom, tako da nikada ne bi dobio pozivnicu za ovaj turnir. Kao neko koji u posljednjih par nedelja u slobodno vreme gledao Beyblade Metal Sagu, i to baš one tri sezone koje TV Ultra sinhronizovala, čisto iz nostalgije, mogu da vam kažem da bi
bi se naša prva Yu-Gi-Oh sezona odvijala dosta slično kao i prva sezona Metal Sage. Yugi bi bio nadareni duelista baš kao što je Jinga Beyblader. Igrao bi male turnire, sklapao prijateljstva i napredovao. Ako ne znate Beyblade i ne razumete moje poređenje, nije ni bitno, ali čisto koristim to poređenje zato što mi je to nešto najsvežije što sam pogledao u zadnje vreme. Joy bi verovatno bio još važniji za priču i imao bi mnogo više screen time-a kao duelista. Njih dvojica bi se kalili jedno 30 epizoda dok ne postanu poznati igrači. Posle toga kreće prava zabava, a to je druga sezona Borbeni grad. Pre nego što se upustimo u Battle City, moram da napomenem da je ceo ovaj ark počeo zato što je Ishizu Kaibi dala obeliska. To se ovde ne dešava. Ishtar familija nema razloga da bude ovde ako nema faraona. To verovatno ne bi sprečio Kaibu da napravi svoj turnir, jer dizajnirao je novi dvoboj disk, a i želi da se osveti Yu-Gi-Oh za poraz u prvoj epizodi. Sada sve ima smisla, zar ne? Finalisti Borbenog grada bi najverovatnije bili Yugi, Joy, Kaiba, Bakura, Mai, Razbojni Kit, Mako Tsunami i još jedan sporedan lik, kao što je na primjer Vival, Rex ili možda čak i Rebeka. Odsustvo Marika nam daje šansu da uposlimo manje poznate likove da dobiju svojih 5 minuta slave na prestižnom turniru. Moram da dodam da Yugi ne bi imao nikakvih problema da se kvalifikuje, jer svaki duel koji je igrao u animeu bio je sa nekim od Marikovih sluga, a ulozi su bili ogromni. Sada bi imao mnogo opuštenije duele baš zbog toga što ga ne juri bolesnik koji želi da ga ubije. Nažalost, negde moramo da podvučemo crtu i zapitamo se kada bi se show realistično završio da Yugi nema moći koje mu element daje. Pošto bi originalne parove finala promešali, ja ga vidim kao finalistu sa zlim Bakurom. Yugi nema nebeskog zmaja jer nikada nije otkopan od strane Marikovih lovaca, baš kao i druge dve karte. A u duelu sa Pegazom smo videli da mu je jako teško odigra duel u senci, jer se onesvestio kada su Faraon i on menjali umove da zbune Pegaza. Yugi nema apsolutno nikakve šanse da pobedi Bakuru. Zli duh odlično kontroliše svoj element, dok bi Yugi imao podršku svojih prijatelja, ali to mu ne bi bilo dovoljno protiv ovakvog protivnika. U Shadow duelu postoje dve stvari koje bi se najverovatnije desile. Prva stvar je da Yugi izgubi svest jer ne može da izdrži duel u senci, te bi bio diskvalifikovan baš kao Joy kada ga je Ra napao. I druga, a to je da izgubi od Bakure koji je spojio sva pet Destiny Board slova. Ovde se naša priča završava. Yugi gubi finale Borbenog grada da nema zagonetku i faraona. Anime bi definitivno bio dosta dosadan, ali mislim da bi ta prva sezona gde Yugi i Joy zajedno treniraju, razvijaju se i igraju manje turnire možda bila zanimljivija nego Duvis Kingdom Arc. To vam je moja teorija šta bi se desilo da Yugi izgubi svoj najbitniji predmet, hiljadugodišnju zagonetku. Rado bi čuo vaše mišljenje na ovu temu. Nadam se da vam se svidio klip, a mi se vidimo u sledećem. Do tada, veliki pozdrav!